tad kad sam ja vidio ljude u kupačim gaćama, a iznad čizama smezane krpe, ja sam se zaprepastio, ja nisam znao da to postoji. Ono, slušao sam ja Ajde rudara, ono, Garavog lica, ono, što je naš onaj pjesnik pisao, ono, nosi pet sinova i čerku, novčaniku, ovo, ono. Rekao, majko moja, zar ovo neko radi? Pa rekao, što će im krpe, pa kada ne ide iznoj u krpe, uči zme. Možeš misli koji su uslovi rada. Kad, joj, mene upravnik u kancelariji, u mene je srce, kakav go na svjetskom prvenstvu, zna. Kad zove taj direktor, Božo Lončarević, reću vam što naglašavam i što često imenim sve konfesije, jer ne cijeni se čovjek po porijeklu, nek podijeli. Od nas recimo sad 10, svaki je imao neku specijalnost, neko je da se smije, neko je da puno popije. Imali smo jednog, zvali ga Mrco, njeg su ubili u ratu, uzeo kravu, zaklo, tijelo, policija došla, zalegao za kravu i ubili su ga. Eto našeg rata, radi kravi. A sad za velike respiratore nema veze, znaš. I kada ovaj... Halali, hajmo dalje. Ništa, drago je meni, da, valjda će biti i publici interesantno. I odim ja tom direktoru. I ponio ja, bio sam u biciklizmu dobar. I 82. sam bio 13. a rekao mi trener, ako budiš među prvih 20, pleh muzika te u te začekala. Nikad nije dočekala. I eto, kroz dvije godine, ovaj jedan Janez Lampić, koji je otišao na olimpijske igre, ali on je Slovenac. Oni su tad glukozu uzmali. A nemaš ti na mohu ni na maslinaku biti prvi, znaš. U nas su noge, ti bi rekao, kaki mi otpadnemo na izra. I onaj, ja ponio imao sam, bio sam ovaj prvak Bosne i Hercegovine dva put, bio dva put drugi i tako. Onaj, imao sam plavi pojas karate. Tad je to bilo, ovo sad ima ekspres, samo plaćaju, znaš. Sad su uveli bilo žuti. Ja da ti pitam, ovo jesi zaboravio potez koji? Nisam. Samo sam zaboravio, recimo, baš svaki naziv, znaš. Ali ono, džako, i pravilnost, znaš. I kad sam ja, ovaj, i odim ja njemu, ponijao one diplome iz osnovne škole, ko dijete, znaš, imam ja i sad tamo. Ono, znaš, dramska, Gorani, izviđači, su se ja tu ganju. Evo, rekao, ako jedan ovaki mladinac nije zaslužio, rekao, zna, pitajte, sam ikom ikad odbio naređenje, na. Šta si ti došao? Rekao, došao da tražim, rekao, onaj, taj jednosoban stan, znaš. A bile garsonjere i jednosobni. A garsonjere su jednosobni, a jednosobni su dvosobni. Ali oni tu radi radnika, lafinu, znam. Malo... Došao rekao garsonjeru da nađem ja. Kaže on meni, sasvišao je mene lijepo. Ka, provjerit ću još samo kako se ko ponašao prema upravniku, ovu, ono. Evo, ka, pišem te za taj dvosoban. Ja i mene kuda neko kantom vodom pali. Rekao, hoće da me se riješi, pa no, kulturan čovjek, znaš. A stvarno, no, odi se u gospodstvo. Ti nje kad vidiš, vidiš da je direktor. Imao jarane, izađem ja, jo, ja gotov zaplaku. Opet kažem sebi, haj, hvala mu što me ono dostojanstveno, kad ja bolan, ja za jednosoban, u stvari to je dvosoban. Pol rudnika zdigli, svi tu neko nekog zaposlije, jedini ja nikog nema. I sad ja na spisku. Nikakve nije bilo. Nikakve. Sad ja na spisku. I ovo, hoće, kad ona po baksiliku njeg prebaci u drugi ovu, na ta mošćancu, a ja ponovo počeo u vjemra. Ja, digli se oni da, otkud njemu da on to budi, znaš, da ovo, da ono. A prije toga, dvije godine su oni držali konkurs, nije niko imao geološku, tenčku školu. Prva sam ja generacija, znaš, prvi otišu u vojsku. I u tome je bila fora. I sad potom ja jesam, a da ne kažem ono što se ja trudim.
I uglavnom pokušali su oni mene skinuti i na kraju dobijem ja taj jednosuman, tu garsonjeru, ali nema veze. To je samo cestu pređeš stadion Čelika, strogi centar, znaš. Hladovinom do pijace tam jedno, eto, neke kilometre. Ma nema, znaš. Ja imam ne srce ko Evropa, znaš. Ja i da, i sad jedan dio stana ovako u zraku, pa i dol pod nog grijanje, u ono vrijeme, pa barket, miriš. Ja i zove mene punac, kaže, nemoj da bi useljavao kada dok ne izdruhtaš parket. A ja nemam para, volam da platim da mi svuče stvari. A kamo li nešto drugo? Kamo li da drhtam parkit, bolam, kakav parkit? To mi prevukao jedan moj radnik na onoj prikolici od kula. Snašao se. A i oni sam, znaš, pola bacio, znaš, kad se postana prije, to su ba stanovi bili i memljivi, i vaki, i naki. Pa stvari se ishabaju, hajdemo reći. Dobijem ja, uglavnom dobijem ja stan. Joj, drago, meni... Jedan kroz jedan. Jo, krene mene, joj, meni drago. Do mene ovaj jedan što je bio, pitao svoju ženu, kasnije se ona upoznala u mene sa ženom, kako su kao djeca do nas doselila, znaš, meni 23 a, godine. Mladi oboje. Ja, meni 23 godine, i, a curica mi te, te godine u februar dobio curcu, a za dan udara, decembar dobio stan. Tu mi najsrećnija, znači, 86. godina u životu. Dva poklona. Gotovo, jera. Znaš, olimpijska medalja je osvojena, ne ja dalje. I radim ja, znaš, kupim stvari tamo, vamo. Kad počinje rudnik da kleca. Dotad bili drugi rudnik u Jugoslaviji. Onaj... Štrajkovi kreću. Vidim ja sad generalni štrajk. Kad viću, to je trajalo jedno 10 dana. Sad neki viću, jamo u Sarajevo, neki viću, ja šutim, znaš, ja sam sa svojim radnicima. I uvijek sam volio radnike, bojio sam se, ne dao Bog, ako te dole zatrpa, nema tebi direktora da te izvuče, znaš. I kasnije sam ja bio i četiri za spasavanje i svašta nešto. Kad u jednom momentu jednu viću, hajmo u Beograd. Kad viću, ustade neki... Sitni smo mi kao za Zagreb i za Beograd, Sarajevo. I ovo je meni krivo. E, recimo, tu je nas bilo, hajde neki je bilo 2.500, nisu svi došli. E, 2.500 ljudi da bude sitno za bilo kojeg predsjednika državi. 2.500 i 2.500. Pošteni ljudi, nisu to džilkoši izašli pa neku pobunu. No, krvavo hljeb, ma java. I ovo je mene huja ufatla, ba, ab sad... E, sutradan opet, hajmo za Beograd, hajde, krenuš ili, kad meni, moj, dva, tri radnika, šef, još ti s nama. Ja, u mene nema izdaje. Ginut, ginut, hajde, i ja krenem. Idem ja sad, ide se kraj te moje zgrade, sad je tu sve nadzorno tehničko osoblje, to je gospodak. Sad sam ja jedini iz te zgrade s radnicima, po njihovom sa sretnjom, s nižom klasom, znaš. I sad odmah u mene ženi javljaju onaj tvoj. A vam su već bili ponosni na mene, znaš, aj sad da ne imenim neki članove familije, čuli da ja s direktorima igram lopte. Igrao sam ja lopte. Ali kad sam vidio da ti kradeš lovinu, ne moramo igrati lopte. Odmah I tad sam ja vidio, recimo, ti dobar igraš bolji od mene. I ti pustiš direktoru kroz gdje ti probacije. Ja, bola, ide u kost, nemam u proć. Ako ću mu lopte, hajmo lopte. Ako ću da ti puštam, puštat ću ti. E, i tad sam ja vidio, počinju uočavati poganost ljudi. I mi smo to krenuli, dok smo mi izašli, nas krenulo jedno 800 do 1000. Dok smo mi došli dole na kraj Zenci, mašili petlju, da se prebrojimo, nas je 200 10. Šta bi? Samo, znaš, kako je krenuo bježanija. Tako je bilo i u ovom ratu. Ali sad su svi heroji, znaš. Ja, izbrojimo se mi tamo vamo i sad oni moji ljudi, evo nek nas, ima sad moji ljudi tu jedno 30. Moji radni jedinci, pa sad 30 do 200. I oni tiskaju da ja u ime njih, znaš, pričam, iću, de ti, ja gledam, oni stariji da budu stvarno, ja tad nisam znao ni šta je statut, ni program,
na primjer, sindikata, niti me to interesovalo. I kaže, nađemo se mi tu nas, jedno šest, sedam, hoćemo reći, ja kako sam počeo naš njima davati ideje, vi ću, aj ti ćeš biti glavni, pa ćemo mi, va, sve to bilo spontano, kasnije to bilo, mene su ispitivali, znaš, prije to državna bezbjednost, znaš, to ispalo ko da sam državni udar. I mi se dogovorimo da ako ćemo se vrat kući i da nam se smiju svi, hajmo se odmah vrat, nemoj sad da krenemo, kućemo beg i idemo pješke za Beograd, pa će oni valjda sažaliti pa poslati autobus. I mi smo krenuli, e milicija, kad je vidjela da je nas 200, sad se oni... Ko malo ono... Znaš, ojunačili. Iću, ne mrete ići. Mi jednom trakom idemo. Ajmo, zauzmite samo po trake. Hajde mi po trake. Na kraju su oni nas sveli onom Ivicu, znaš. I to ono kolmana, znaš. E, mi napravimo se klap, šta je? Nećete sad, sad idemo čitavom trakom, onom jednom, a jednom ono pomalo sabuča. A to je već ona sezona godišnja. Aha. I mi smo tako gurali, ja i stadeš oni ispred onih vranduk tunela, znaš, jedna osa marica, izašli to i sve posto 20-30 kila, raj. Joj, treknem ja, ko je naučio ginut, kar udari. Kud idemo kroz tunel? Kad su oni sjeli u mariole, bježe kroz tunel da nam raščiste put. I mi kroz tunel. Opet oni nas kolima tamo, negdje pred Žepćem, to je već skoro pa 40 km, možda 2-3 km falo. E mi zauzmemo čitavu cestu i sjedimo. I umorili su, ima tu invalida rada, ima svega. I oni nas oči ovako onako prepadaju, jer nas kažem ja njima, ako slučajno padne dimna bomba, suzavac, izdali smo naređenje da bježimo preko kola. A neko će, ovo kad sam blokirao u Beograd. A ima i fotografija. Ma imam, eto, jednu slučajno. Provalio sam i u Skupštini Jugoslavije, evo sad ćete doći na to. Djel je tu da okruže. Mm-hmm. Anaj, i... Joj, vjeriš, ja bi sad zaplakao. Ti vidiš kako su... Raskisica je... Nas je 200 na raskisici, kuda nas je 20. Ispred Siva. Ogromna raskisica. Došlo je policajaca jedno 600, a nas 200. Ali iskuplo se 4-5 iljada Beograđana da nam pomogli. I baba, to je pred sami rat. I kad kažu, svi su četnici. Nisu svi, ali ovo je što je urađeno neke. Imao je rane... Reko, padni li suzavac? Mi preko krovova bježimo, a neko će platiti štetu. Pa ti sad stisni. Kolona se ufatila 80 km, jer 40 je do Žepća, ali ima, uglavnom tuši se saobraćaj. Jedna traka slobodna. Ne, sve oba dvije smo mi sad sjeli na cestu i ne mrdamo, gotovo. Kad pošli on nam autobuse, mi stižemo gor, kažu oni, primili su on nas ovo ono i kažu, za vama je stigla obavijest vašeg sindikata. Tu su ovi sindikati za zimnicu. Ti ko sindikat izbori se da radnik ima dobru lovu, zaštitu na radu, da ima pravo da ga ne mere otpustiti bez veze, a nije tvoje da mu zimnicu nabavljaš, da on ima dobru platu, a ti njemu nabavljaš zimnicu, imaš profit i direktor rada. On se sastoji kod direktora u kancelariji i dan danas ovi krekni, znaš. Kaže, za vama je stigao dopis da su krenuli sve neradnici i alkoholičari. I sad ja izlazim i kažem novinarima, saznajte je li jedna flaša, a dobili smo stotine flaša od naroda, jedna žena iznosi nam tepsi u piti. Plaću žene za nama, predat ljudi. Jedna žena hljeb iznosi i daju nam vodu. Rekao, nađite je li jedna flaša pukla od cestu. Ja i kad su novinari saznali, znaš, pući novinari, znaš, savjetovati, sad vidjeli su oni da sam ja tu među glavnim. Sad oni mene savjetuju, znaš, no, govori mi ovo, ono, član, onaj, znaš. I došli smo mi pred Skupštinu Jugoslavije. Nećemo mi da prim, ono, za kulturu, ministar, nemoj, ba, kod kog je lova, daj mi, rekao njega.
joj sad se ja kuražio, znaš, vidim ja stali ljudi za mene. Zato je meni krivo nalio. Bolan izdat narod, bolan. Meni, ti u mene kad vjeriš, ja ću poginut ku banku. Znaš, ne bi dao, ono, neki mene i strah i sve. A ne bi te... Malo predu. Je takvih ostalo. A, to, ti, to, to je meni ponos, bolan, hej, 20 ljudi da me podrži. Joj, oni, kaže me, i mi stali, stao u kordon policiji. Mjesec dana prije tog, 10.000 radnika, one, kako se nazvala fabrika, joj, malo mi mozak blokira, uglavnom Drašković je bio s njima, 10.000, naupašća, i nisu mogli probiti kordon. Nas je 200. E, stoje ovi policajci, sad oni pitaju onog dara, pitaju, ljudi vide, znaš da smo mi ono skroz, nismo, ovi su dolazili ono i radi politike, a nama 3 mjeseca nije plaćena plata, nije ovo, nije ono, znaš, uslovi u jami neispravni, ni aparat. Da, ste faktički s problemom došli. Ma ja, problem. Ne imamo mi politike trunke. E, ja iskidaju oni invalidi, što su rekli da su pijani, ljudi skidaš kad su novinari uvog jednog krvavi taban. Jebote, novinar reče da plaću. Kaže meni ovaj jedan šef policije, momci kaže, vidim da ste pošteni. Ovo pričam sve iskreno, mogu ja reći, ja frajer, ja Rambo. Kaže, zagurajte, pustit ćemo vas. Joj, kad smo mi krenuli, jarane, i u Jugoslaviju, u skupštinu. Joj, kad sam ja unutra ušao, kad sam vidio onaj grb Jugoslavije, sad ja znam, neki dan tu Tito priču, na, pa zar sam ja doživio da uđem tu, sad bi ja poginuo. Koji moram, kad koji sve. Izlaze oni, kaže on nama, a vidimo mi, unutra su neki zavjese, paravani i ovako sve neke kobajagi pregrade, a to sve budu tu obezbeđenja. Ti stojiš, samo se čovjek pojavi, ti kontaš da izi i da izašu. I ulazi taj neki, što nam iz vlade, neki, jo, ništa ja, nema vaku, onako. Oba direkt. Hoćemo da pričamo s tim, s glavom, nećemo s nogama od da pričamo. Od toga su pare, dok ti kažeš. Moja, ne, samo s glavom pričamo, nemamo s nogama ništa. Kad, već on, ako ne budete izašli, bit ćemo prinuđeni da zovnemo obezbeđenje. Izlazim ja za govornicu. Nikakav, reko, nije problem. Mi rudari smo uvijek, reko, izdvajali i davali za našu, reko, armiju i policiju. Da nas brani, reko, od ustaša, četnika, ostalih fašista. I reko, u našem ustavu piše da je čovjek najveće bogatstvo. Ako ste vi spali nas, rudare, da prebijete, izvolite, reko, gospodo. A upamtite da mi rudari nećemo se, reko, bez borbe povući, da će biti porušeno bar pola ovih, reko, stolica, ovo je, reko, istorija. Joj, kad, ali tu se iskuplo, sad ima 200 novinara. I Tanju, nisam znao da postoji naliko novinara u državi. E, nesmjena, kad oni garantujemo da ćete dobiti, ono, poslije par sati, kaki daj ti meni garanciju izencije da ja znam je li uplaćeno lovina, znaš, nema ono, evo ti, daj mi na papiru. Nekako niste vjerovali na riječ. Ma nema, jer bilo izvarani smo 1000 puta, je, znaš. Bio prije ono i SDK i znaš. Oni su podigli pare iz obdaništa i skupili nama tamo. I sad kažu nama da odemo u neka hala, sad slagašte, da li to bio dom sindikata ili nešto, i da tamo ovaj, da ručamo i doći autobusi i dobili smo mi potvrdu da su pare legle, dok nismo dobili. I opet nam ekonomista rudnika morao, rekli mu mi, kad dođemo ne bude lova, mi završavamo stop. I mi ulazimo unutra, oni zadnje slike Miloševića skidaju. Ja opet to cijenim. Mogli su oni ostaviti, znaš, nije to istra. Znači, ipak se je pokušavalo da se izbjegne, ono, a valjda bile sve Miloševićeve slike u toj hali, no, ajde mi do, to ručali, joj, mi dolazimo u Zenicu,
pritisli mi sirenu, volan tu, autobus tu, narod pali svjetla. Ja sad iz hotela oči novina na intervju na brzinu, pošto mi to inače, ali dođem kućku, dobio stan u centru, Kadrovski, i ja da okupam se, da operem kos. Kad ja radio Zenica naš, ja hop, samo što nazva, joj, taman kao možete li odmah u program. Traži on me, joj, i sad ja malo izvješću, kad javljaju se ljudi, kada mi imamo Brkovića i Hukić, ovog, Hukića kaže da imi u Željezari. Joj, sad smo mi, znam, čitava Zenica, znaš, tu slavi, znaš, tu u pobjeda. Dobili ste ono ja, što ste, jel? Ja, tražili. Sad ćeš čut, gdje s vraga. Prođe malo vremena, počne nas ono proganjati. Kaže, meni jedan što je iskusio taj progon, kaže, moraš na 40 ljudi, ono, ko sad stranke, da ti ovjeri, na, mrku skupću, ja volam turi kod 200. Vićiš ka kad budu ljudi trebali dati ličnu, da neš uspjeti. To će biti problem. Ja. Kaki, imam ja tu odboru ko sebe, ti ljude, ono, da ne ističem sad sebe, ali glavni sam ja. I ono, dajem ideje i to. Ja sam s njim popričao u 4 popodne, ujutru u 9, ja sam imao 700 potpisa. On kad je vidio, vi će idemo dalje, ka zauzimate grad, on nas sad pali, znaš. A bio on u borac za radnička prava, pa nadrljio u životu, tako. I kažem ja ovom, došao taj neki, ti sindikalci, tu sve podobni se birali, ne, one komunjare. Drugoj komunista, a drugoj komunjara. To su dva različita pojma. Lignje, ja. Kaže on meni, rekao, ništa, rekao, nama takav sindikat ne treba. Mi ćemo osnovat, rekao ovaj meni da se to mora. Mi ćemo, rekao, osnovat svoj sindikat. Kao, treba biti pismen. Uglavnom, za 2 mjeseca smo mi izganjali i mi smo registrovali sindikat na nivou Jugoslavije. Ali to je sad skroz predrat. I, znaš, krenu, našli smo mi sad, recimo, gore na površinu, vidimo mi, znaš, da rudnik daje proizvodnju, a nema, ovaj, nema plata, znaš, slabimo ovo, ono. Kad nađemo mi, rudnik je kupio, sad, ne, da ne zlažim, 1.7 možda vi belaz kamiona. Tu su kamioni ni ogromni na površinskom kopu što vozi po 60 tona. Njeg je guma veća od kombija. I sad on se pali na benzinski motor, a proizvodi struju, pa ga struja pokriče. I ruska proizvodnja. I mi smo našli da je javni tužilac pokrenuo bio postupak i povukao se. Dobio pare ko sad za ove respiratore, ništa dobije. Lopovi svi rade na isti način. Znaš, i ovo kad kažu ubice prorađe savjest, njima ne prorađuje savjest. Definitivno. Znaš, to... Pazi, kupuješ 7 kamiona od te belaz firme. Ali ne možeš direktno, nego moraš preko dobavljača. Da. Ovaj ti dobavljač nudi garanciju, recimo, 2 godine. I nudi ti 1.000.000 jeftinije, tih 7 kamiona. A ovaj ti nudi 6 mjeseci garanciju, 1.000.000 skuplji. I ti uzmaš njegove, od njega. A isto je kamion, drugo je sad da ti kažeš, ovo, ono, bolje i nebolje. Znači, oni su odmah 1.000.000 u startu uzeli, pa to što se zna. I mi smo to počeli ganjati. Pa onda, znaš, ko viška radnika, znaš, odem ja, nađem pravnika pametnog. Daj mi reci koliko bi trebao rudnik imati pravnika. Kad on viče, trebao bi ga imati jedno 4 pravnika i to ono, znaš, da ima viška. Ono, pošto je socijalizam, znaš. A u nas pravnika ima 400. Gdje god su, rudnik izgubi spor. Znaš, pravnik dođe da uzma tebi njivu i sad tebi treba njiva platit se, recimo, realno 2.000. A ti njemu kažeš, dobit ćeš jarane popola, i ti kažeš 10.000.
I niko ne provjerava što ti pravnici voze najbolja kola, što kupuju pomoru kuću. Niko se nije zapitao. Ma svako, evo idem danas, svakog 1000 maraka možeš procijeniti. Nemaš ti balan policajac, imaš 800 maraka, putuješ 30 km svaki dan s kolima, imaš dobra kola, imaš toliku platu, viđam te po kafićima, pušiš Marlboro, ne motaš i da radiš pošteno. Moraš pričat. Ne može to. Ja sam radi ovog rezona izgubio u rodbini, nazovi ljudi. Kada snašu se, reci ukru, kako se ja ne snađu. I napravimo mi, dogovorimo se mi sad da sad je borba između dva sindikata, isto sad ovo Smurka i ovih AZ-a. Počele su to i Smicalce i svašta. I dogovorimo se mi da napravimo štrajk glađu. Pošla je nas 10 da se dogovara i naš ustanovili smo da ne može svako štrajkova tamo vami, ostane nas 4. 2 muslimana i 2 Hrvata. Hoćemo. Ako nas ljudi ne podrže, nek umrimo. Ali dusat neću. Znači, nek umrim. Hoćemo. Šta je nam je prvi zahtjev? Prvi nam je zahtjev samo revizija poslovanja rudnika zadnjih 10 godina. Pazi, to ti pričamo, ja mislim da je to bila 90. ili 89. slagačite. Pa sad, znači, nema čišćeg. I mi smo počeli štrajkovat, ovi botovi, znaš, počeli ljudima pričat, oni nadzornici, poslovođe, njima uveće, mi sad u domu rudara štrajkujemo gdje se kafa pije, preko puta nas je hotel, ima kunja. Kaže, oni preko noći jedu pečenje, znaš, joj, 4. dan, već je, pušimo samo i vodu pijemo. Mi smo došli, kad popiješ pola ove šoljice vode, toliko ideš izmokrit. Ima dalje. Joj, najžalostniji mi dođe mi žena i dođe mi tetka i dovela, znaš. I dijete meni daje bombonu, ja, hajde ti sad dijete u 3 godine, reci, znaš, da ne smiješ da štrajkiš. Ali ja znam da će sutra biti ponosna na mene. Ja sam da bio... Da ćete se izboriti za nešto. A bio sam svakakav, a osim... Ne čovjek, znaš, moraju se pogriješiti. Tako su nekako problemi počeli, tako ti u početkom 90-ih. Jest, je tako i država razvaljena. Nazove Hukić ovog jednog Asma Kotorića. A ovo govorim imena, mnogi imena Zeničani znaju, i vidit ću se u komentarima, da li sam ja nešto lagao. Reće, ja je bio ovaki, bio onaki. Ja sam izašao pred radnike i rekao, upam, Jarko, od vas tražim samo da me ne izdate. A ja vas, reko, neću. Evo imam, reko, stan. A oni sad počeli, vidiš, oni dobio stan, oni nečiji igrač, znaš ono. Reko, narednih 10 godina, i kad bi imao pravo na veći stan, ako uzmem, onda sam ovo sve radio red tog stana. Znači, odmah dam garanciju. I mene su ljudi podržali, to ti ne mogu opisati. Ali je krenulo iz opštine pritisak, policijski, prepadanje, znaš, slanje koje kakvi ljudi, nemoj da te razbijemo, znaš, no, ti si došli u Zenicu, ovo, ono, počeli su oni mene praviti smicalice na poslu, oni imaju kodari, aparat koji izbaci struju, ako se pojavi meta. I sad, znaš, recimo, 0,5, 0,7 smije biti, on meni stavi na 3, on meni stavi na 3%, kad je najveće. I sad ti se nekad zaraditi, ne iš provjeriti, ono će drnuti, treće, vidi koji je vodio. I za ono u mramoru, odgovorno tvrdi da je kriju nadzorom tehnički ljudski faktor. A oni su počeli JNA, ovo ono, laž. Na, JNA je kriva, zašto je kriva? Nemo je sad sve, znaš. I dolazim ja u opštinu ko na pregovore. I tu je iz SDS, ono, već predrati već to počinje. Ja. Vi ste napravili srbočistku na rudniku, bilo najviše direktora i najviše mutili ovi, a bilo iz svih nacija, znaš. Ali ovi su bili najslobodniji, znaš, i uklanili se.
I pa će išli oni mene ko da prepadaju, znaš, ko šta ti kao balo pričaš, znaš, a sve to ono prije. Kažem ja, predsjednik opštine, zaboravio sam ime, umro, jedan, eto, bio do neki dan, dok nije ovaj Kasmović došao, on je bio predsjednik. Bio je pošten čovjek, ali nije imao hrabrosti ući u duel s lopovima. Rekao, mogu li ja telefonirat? Kao može, ne pitao ni gdje ni šta. A ja se dogovorio sa tim Asmom Kotorićem. Idem na pregovore. Ako budem stisnut, ja vas zovem da me podržite. Ako, ili da vas prodam ko što su i ovi. Ako ćete stojati za mene, ja izdat neću. Dijete kaže, izdaš me, mrtav si. Tim rečima. Ja. Ko te taknije, srušit ćemo i opštinu i MUP. Ja njeg zovem prvu centralu, reko, treba mi onaj dol čelo. Dobili smo mi kad javlja se Asim Kotorić. Reko, Asme, dolazite vam. Kaže, ono ćemo se obanjati, kupati, ili ćemo ovako u odijelima. E sad se ja bojim, znaš, no moraš vladat masu. Oni ako dođu u radnim odijelima, onda su još hrabriji. Jo, pohlupat će šta bilo, znaš. A meni ne ide, ja sam najviše isticao i novinari su cijenili što smo mi, kad dođemo, mirni ko vube. Ali ako treba pobiti se s milicijom, sad štrajk ko lafo borci, ono, kad su im sklanjali, ubacivali, et mi ćemo nenasilni otpor. Gdje to ima nenasilno? Ti si odmah njemu rekao da te smije istući. Ali kad kažeš nas je trojica na tebe jednog, pa da vidim što ćete udariti. Pa posle rota Alija je posle na rudare polomili zemljičke rudare. Ali u nas narod ima kratko pamćenje ko zlatna ribica. I uglavnom, kad su oni došli, kaže taj predsjednik opštine, oca ti kad uđiš kuda je došla sva jama. Još ja kao moću zvati oni pogone, ono, dvije jame i bila s nama. I krenuli su ti utjecaj, znaš, ja sam radio, bile su, ta jama je rasprčala druga u Evropi po količini metana. I oni su rasprčali rudnik, čitav, predrat. Ko bolje će poslovat, svako za sebe. Gdje će bolje poslovat ako ti danas prodaješ 4.500 obroka. Volam po marku kad zaradiš, to je 4.500 maraka, znaš. A sad ko bijagi privatni. I tako su oni, eno, hotel će sad, evo, već su prodali, znaš, i sve. I oni su uništili jame. Recimo, jama Stranjani. Ona je kopana skroz dole u dnu i planirano je da ona traje 30-40 godina. I da se polako povlači gore. Međutim, kad su došli ti stručnjaci posleratni i ono pred sami rat, oni su odmah, što bi ono dozdu, recimo, izvlačio sa 2 km kad ima 200 metara izvlačiti ugalj. Znaš, smanjio, ono, trenutno ti si ko finansijski povoljniji. Oni odmah počeo kopati u stranu, a ovo dol propade. E sad, šta misliš koji je to kriminal? E, tako je čitava država, znaš. Tako isto u gori Mošćanca, sad, eto je, ima liko da je napravio Mošćanca, sama riječ, gore voda pitka, ovo, ono, stvarno, gdje god izvor. I krenuo je taj površinski kop, ovo, ono, i sad su oni napravili onaj, kako se kaže, deponiju smeća. Gdje možeš praviti deponiju na vrh brda, ima logike. Sve će to smeće doći dole, jel? Kad stad? A pogotovo što je tu raspice u terenu, znaš, to geolozi bolje znaju. Ali eto, u nas stručnjaci. Ja sam završio u Varaždinu 2 godine, to je prije se zvalo kao pogonski inženjer. Iza rata sam mislio da bi ću posao, rekao, ovi stariji otišli u penziju, ovo ono. Kad sam ja vidio da nikom ne treba geolozi, ne treba, vidiš, eto sad kažu, napredujemo, znaš. Hercegovina kao, bon, zatvorio se aluminijski kombinat Soko Mostar, sad glavni proizvod, violeta, toaletni papir.
E, to je sad naša industrija. I Bakir Vić je zaposliće, ne znam, 300.000 ljudi, čega, koga. Znači, degazacijona stanica niko je više ne spominje. Niko ne spominje ovo, kako se zove, te komorne metode, smanjenje. To su milijarde u pitanju, to više nisu. Isto ti je utrzno. Kop ima svoj, sad ja laički da nas šira publika objasni, rudno polje. Mm-hmm. Zavisi od dubine koliki ti gore treba biti prečnik. I ti sad na rizik možeš ti ići dublje da ne bi širio prečnik. Jer ti je gore jalovina. I ti samo ukopaj se, dok si ti nek ide. I kad ti staneš sad zimus, nema kao zdubrava proizvodnje. Pa ne, kao prodali Vučiću, nisu van ni Vučiću ni Srbiji prodali, nije pripremu. Mora struka određivati za sve. Ne može biti, evo godinama ljudi ima 1000 glasova, 800 glasova, on u, recimo, u gradskom vijeću 2-3 hiljade se bere u koje kakvim komisijama i dovoljno je. I on prikovezujući tebi dijete, ti si kasnije dužan za nje glasat. Nema niko da se bavi politikom iz ljudskih motiva da kaže hoću da uzdignem ovaj narod. To je patriotizam. A nije patriotizam da ti meni da ja ugrabim sebi. Pa ne mreš pa jest više 1 kilo 2 jenitne. Ali kaki on prije kao krali direktori. Direktor je prije ukrade za dva zamrzivača zimnice. Pomalo. I u kafani da more pit. I da počisti društvo. Ali sad, on kupio stan, ženi, djeci, sad uzma pravnuča odmah. Znači, nema granici. Rješio nekoliko koljena. Ne, znaš, nemamo ručni. Ovaj, imam, evo, mi kao Bošnjaci, najmanje se pridržavamo. Ne može, mi hoćemo vjeru ko zakon, samo tražimo rup. Zna se šta je propis i nema dalje priče. Kaže, lijepo je to. Ne pusti u islamu ništa da kaže to je lijepo pa to radi. Jer je određeno tačno kako nešto moraš raditi. I kad bi mi sad tako radili svaki dan, ja prvi, ja kažem, ja sam uvijek govorio dok sam bio u džahilijetu, kad nisam, jesam vjerovao u Boga, nisam nikad, hvala Bogu, dao da se predamnom vrijeđa Bog. Ali nisam ono poštovo, eto, i popio sam i svašta, ali ja zato kajem. Najveća je greška, rađe i reci, ja znam da to nije pravilno, radim tako i nadat ću se da mi Allah oprosti, nego da istrajavaš dok kaže, jest to tako. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.